Dragi prijatelji, zdravo! Evo nas u Beču, evo nas, nalazimo se u našoj sobi u hotelu Super Bude. Upravo smo stigli iz Beograda. Ako vas zanima kako izgledao put do Beča, ostavit ću link u komentaru, pa pogledajte put od Beograda do Beča, do ovog hotela Super Bude. Inače, on se nalazi na Prateru. Danas je 16. mart, ostajemo u Beču do 20. marta i vidjet ćemo tu šta ćemo sve obići, sve ćete vidjeti zajedno sa nama, nešto ćemo probati od bečkih specijaliteta. Ovo je ova soba u kojoj smo odseli, nekako nam je ovaj hotel privukao pažnju, potpuno je neobičan, potpuno je nekako neverovatan. Evo, pogledajte. Ali zašto smo ga još i uzeli? Zato što ovaj hotel ima i svoj parking, koji je isto papreno skup, ali sve je u Beču skupo. Uglavnom, ovako izgleda hotel. Ovde je, to je naša soba u hotelu, ovde je tuš kabina, je tako, sa umivaonikom. Ono što je interesantno je da je taj deo i soba ovako kao jedna celina. Ovde je naravno toalet i on je odvojen. Čisto je, uredno, ceo hotel je čisti i uredno, je li tako? Jeste, sve. Baš je onako korektno. Na recepciji, kad smo se prijavljivali dole pri ulasku, osoblje je ljubazno, baš onako sve potaman. Inače, ovde, ovaj hotel se nalazi ovde u studentskoj, ajde da kažemo četvrti, ovde ima nekoliko univerziteta u Beču i onda su dole u hole, mladež, studentarija, onako, baš je onako prijatno. To je to, ništa, javljamo se iz Beča i kako šta budemo obilazili, tako ćemo i snimati. Dragi prijatelji, pošto nam se hotel nalazi baš na Prateru, evo sad šetamo Praterom, ovde je 16. znači mart. Ovde je neki roller coaster. Evo, ima ovde i cena, 10 € je Wiener Looping, to je ovaj ovde vožnja ovim roller coasterom. Ovde se već voze ovi dečurlija, ovo je visoko, boga mi ima jedno sigurno 70-80 metara. Evo ga ovaj Gicko i evo ga ovde bankomat. Ovo mu dođe kao kasica prasica. Da sačekamo da vidimo da li padaju u nesvest. Ako su preživjeli, da idemo i mi. Ovde je ledena kuća pingvina. 5 € je karta po osobu. Sad ovde se sedne, verovatno, pa se prolazi unutra kroz koje kakve džekonije. Eno tamo vidi se na ekranima šta vas čeka unutra. 5 € je karta. Evo ga i ovde čuveni točak na Prateru, Karusel, Wien Prater. Još nekih čudesa ovde, Kester Schloss. Sad šta li? Schloss, sad dobro, izvini, ti si učila nemački. Isto je neka izgleda kuća strave. Izgleda baš ono monstrumi. Šta je ovo ovde? 3,80 € je. Evo, došli smo ovde u kuću strave i prolazimo i naš čovjek iz Ohrida, nego naš čovjek. Da. Kaže, ajde, jer mi pričamo kao hoćemo, a on kaže, hoće. Inače, kad čovjek dođete u Ohrid imate pastrmka tamo, ohridska pastrmka. To vidiš. Znači, došli smo u Beč i imamo poziv za Ohrid. Tako, za Ohrid. Za Ohrid. Reci mi, kad smo već ovde, koliko je karta? 3,80? 3,80, sad je malo namaljenje. U sezoni je skupe, 6-7 € košta. Da. A sad je namaljenje. Jel ćemo da izađemo mi živi odavde? 80% ne znam. Ništa, idemo, daj nam 4 karte. Ajmo. Idemo u materiju. Marš mi u materiju.
Lele! Svega ima ovde. Evo ga i ovaj vodeni tobogan i čuveni točak na prateru, vidit ćemo, vozit ćemo se i njime. Reisner Riesnrad, to je bečki točak. Kako se čita to Reisner? Weiner, Reisenrad. Weiner, Reisenrad, tako je. Supruga je učila nemački i onda ona barata. I što je lepo ovo. Savišaren onako i nekako baš fin. Trampolin i action park. Ovde se ulazi i ide se gore i tu je sada kao restoran. Ana je vodič, šta ja da pričam? Ana, koji si ti put u Beču, treći? Da, nama nije trebala ni navigacija. Ana nas je dovela pravo na mesto. Rekla je, ako promašimo, napunio se gorivo, vratit ćemo se. A šta je tu fora? A? Šta je tu? Šerpa? Ovo je stvarno šerpa. Dobro, vi ste ipak domaćice, pa prepoznajete te stvari. U stvari, tu je sve automatizovano. Znači, restoran gde dolazi Ana kao roller coaster. Evo ga i cenovnik. Dezert 6 evra, 8 evra, sad kako koji. Špagete 10, 12, 13 evra. Još jedna kuća strave, fenomenalno izgleda. Weizerhaus, ili tako? Ovo mesto je čuveno po svinjskim kolenicama i vrhunsko mesto, kažu da Bečlije dolaze ovde da jedu kolenicu koja je jedan od bečkih specijaliteta i mi ćemo ovde jednom doći. A sad idemo da se lagano šetamo do stadiona Ernest Hapoel. Hoću baš da vidim taj stadion. Idemo sada kroz park Prater do stadiona Ernest Hapoel, stadion na Prateru u Beču. Evo, ovo je ulaz u metro stanicu metroa U2, a ovde, kao u svakoj metro stanici, aparati za prodaju karata. Ovde može da se kupe i karte za gradski prevoz. Dragi prijatelji, evo nas, naš prvi dan, sad ovde juče smo stigli, danas je ono prvi dan u Beču, na Prateru smo ispred našeg hotela, 9 sati i 35 minuta i idemo u grad, što se kaže, u centar tamo Beča. Služi nas loše, u stvari dobro je kako može da bude, onako je oblačno je, nema sunca, prohladno je, nekih 7 stepeni, ali najvažnije je nema kiše i idemo sada u centar Beča da vam snimim kako ćemo kupiti kartu, prevoz, da vidimo malo kakav je njihov prevoz, da li ćemo ići tramvajem ili metroom, vidit ćemo to uz put. U svakom slučaju, ajmo. Smešteni smo ovde pored ovog zabavnog parka Prater i sada idemo ovim ulicama praterskim do stanice koja se zove Prateršten. A inače, svugde Beč je pun ovih wurst štandova gde se prodaju kobasice i tu ćemo naravno probati. Parkinga ima puno
i na svakom ćošku, jer ovaj deo je i sajamski deo Beča, a parking je inače skup ko otrov. Ko dolazi kolima, najbolja varijanta je da se parkira negde na obodu grada, da je recimo 4-5 eura dan parkiranje. Kad se uđe u Beč, parking je skup baš 25 evra dan, ono najmanje, i do 35 eura ide dnevna parking karta. Evo nas na stanici Prateršten i sada ulazimo unutra, idemo na Belvedere, znači treba nam metro stanica U1. Na ulazu u svaku metro stanicu imate i trafike gde se prodaju ove karte. Pojedinačna karta 24 sata i 10 dana. 10 dana je 28 evra, ali ako je kupite preko aplikacije, košta 25 evra. Ova Wiener Mobil aplikacija, i nju kad otvorite, ovde imate sve metro stanice i ovde imate odavde kupujete karte koje vam već trebaju, pojedinačna ili tako dalje. U svakom slučaju kupite kartu preko aplikacije, jeftinije je 3 evra po čoveku. Ajmo sad. Pazite u koju, što se kaže, rupu silazite da bi pratili smer. Evo da dolazi metro, ulazimo u njega i silazimo na 8. stanici. A ako nećete se voziti podzemnom železnicom, tu su Bečke kočije. Idemo ka Belvedere. Kad dođete ovde da pređete ulicu novim aparatima, dole se nalazi dugme za tiskanje semafora. Nemojte da ispadnete kao ja da ga tražite 5 minuta. Evo ga Bečki tramvaj, neka linija 18. Crveni su, čisti kao suza. Stigli smo ovde, znači na ovaj kompleks Belvedere. Neću vas puno smarati sa istorijom i takvim stvarima na mestima gde se nalazimo, ali nalazimo se znači sada na mestu Belvedere i ovo je letnji dvorac Eugena Savojskog, izgrađen u 18. veku. Star je preko 300 godina. Vetrovit je dan i ovako oblačno, hladnjikovo je, a Belvedere je inače na uzvišenju, i onda kada posećujete ovaj deo ovde, obavezno računajte na vetar, pogotovo ako ste ovako s proleća kao mi. Inače prelepo je. Evo je i mapa objekta. Mi smo sada na gornjem Belvedereu i odatle se pruža lep vidikovac na Beč i idemo sada ka donjem delu. Vrtovi Belvederea. Idemo sad kroz ove, ajde da kažemo, labirinte u ovom kompleksu Belvedere. Sada je 17. mart i ovo još nije ozelenilo. Sada se krećemo ka ovom donjem dvorcu u celom kompleksu. Gornji Belvedere sa donjeg dela. Ovo je donji Belvedere i vrt ispred njega. Idemo da obiđemo spomenik sovjetskim vojnicima u Beču. Da, dobro ste čuli, spomenik sovjetskim vojnicima u Beču, a evo malo bečkih ulica uspod. I, dragi prijatelji, verovali ili ne, evo ga spomenik Crvenoj armiji ovde u sred Beča. Podignut je posle Drugog svjetskog rata u čast Crvenoj armiji koja je učestvovala u oslobađanju Beča. Idemo sada do sledećeg simbola Beča, to je Karlsruhe crkva, to je katedrala, sada koju ja se ne izražavam pravilno ovim nemačkim rečima, ali to je to u principu. I pogledajte samo kakve su ovo građevine, kako su lepi ovi trgovi, fenomenalno. I
evo smo pored jednog od simbola Beča, Karls Kirche ili Karlova crkva. Prelepa je. Pogledajte kako je lepa, zaista prelepa. Inače, glasovi i jezik sa naših podneblja se čuje na svakom koraku. Kao da je neki balkanski grad, ne Beč. Sada idemo do opere i šetamo se ovim fenomenalnim bečkim bulevarima, trgovima i ulicama. Jeli, Tanja, jel može da pokvari ova kiša ovaj ugođaj? Ne. Ne. Mnogo je lepo. Kakav je Beč? Carski, kraljevski. Kraljevski, jasno. Stvarno je mnogo lepo. Doviđemo zgradu čuvene bečke opere. Fenomenalno zdanje, kao i sve ovde u Beču, sve su fasade onako stare, tačno se vidi ono, sve je sređeno, pogledajte sad ovde okolo, naokolo, oko bečke opere, pogledajte. Ulice su naravno čiste, sve je baš onako lepo, sređeno, doterano, ulickano. Ana, znači ti sada ovde preduzimaš komandu šta obilazimo u Beču. Ako obiđemo nešto pogrešno, nije kriva navigacija, nego Ana. Dobro. Ana preuzima komandu nad navigacijom, a inače ovo je jedna od najstarijih, najpoznatijih opera na svetu i inače ima dugu tradiciju, preko 150 godina. Fenomenalno je. Ovo je unutrašnjost bečke opere. Ovde se kupuju karte. Baš je jako lepo. Fenomenalno. Znači ovde može da se uđe i da se ne plati karta, eto ovde što se kaže da... Može preko žita. Ali to samo ako imate Anu za vezu kao što imamo mi. Bravo Ana, za ovaj kadar si zaslužna ti. Evo ga spomenik Geteu. Evo nas kod spomenika Franca Jozefa I. I nalazimo se sada ispred carske palate u Beču, tako čuveni Hofburg. Fenomenalni Hofburg, carska palata u sred Beča. Pogledajte samo kako je prelep ovaj vrt. Fenomenalno. Ispred Hofburga. Ovde u parku smo našli, kako je ovo lepo, hranilice za ptice postavljene. I ptičice tu dolaze i ručkaju. Evo ga ovde spomenik Mozartu i violinski ključ u travi. I fenomenalni spomenik Mozartu ispred Hofburga. I nalazimo se sada na trgu Marije Terezije. Poznat je po tome što se, ili ti trg muzeja ga neko zove. Jedna zgrada je Prirodnjački muzej, a jedna zgrada je Muzej istorije umetnosti. Trg je prelep, ovde se za Novu godinu su i oni božićni adventi. Prelep trg i fenomenalne građevine koje su inače poznate su po tome što su identične. Znači jedna zgrada je apsolutno preslikana kopija druge i nalaze se na trgu Marije Terezije. Fenomenalno. Spomenik Marije Terezije na njenom trgu. Preko puta trga Marije Terezije Trijumfalna kapija. I kako biti u Beču, a ne proći ispod ili ti kroz Trijumfalnu kapiju. I kada prođemo kroz nju, dolazimo do jednog
jako bitnog trga, a to je sada sa ove druge strane Hofburg palate gde smo bili malo pre. I to je ovo, i ovo je mesto poznato po tome što je sa ovog mesta je zapravo, sa ovog balkona gore je Hitler držao govor. Pogledajte kakav trg i kakva, može se reći, moć. Baš je monumentalno i fenomenalno. Dragi prijatelji, kako je ovo mesto? Znači, gde god se okreneš, neke građevine istorijske, od trga Marije Terezije preko ovog Hofburga, ovamo ne znamo ni sve šta je parlament, Rathaus, većnica Beča. Dakle, ne zna se koja je građevina od koje lepša. Gde god se okreneš, svugde neverovatne građevine i istorija. Hajmo sad, što se kaže, idemo jedno po jedno ovo sve da obiđemo. Ovo je Theseus Temple, Theseus hram. Kako je dobro. Prijatelji, dve fenomenalne zgrade. Jedna je austrijski parlament, neverovatno lepa građevina, i ovde nam je bečki City Hall, bečki parlament, ili tako, grada Beča, skupština grada, ili tako. Fenomenalno. Ovo mesto isto ovde fenomenalno. Ženice, kako ide? Znači, ljudi zasade, doniraju neku sadnicu, i posvete je nekome. To su zaljubljeni pari. Da. Evo, recimo, ovo mi upalo u oko. Sonja, Peter, forever. Fenomenalno. Neko od nas, i nećemo da kažemo ko, bio u toaletu i napravio jedan hak. Toalet radi, što se kaže, na 1 euro ulaz, ali da znate da radi i na 5 dinara. Još jednu sadnicu koja je posvećena nekome, Fur Imer Unser, i onda zemljak. Dakle, neverovatno. Dragi prijatelji, pogledajte ga, austrijski parlament, kako je lep. Evo nas ovde, stojimo ispred njega. Sad smo mu se približili, vamo desno je ova gradska skupština, što smo rekli. Ali parlament je zaista prelep. Evo kako izgledaju bečki tramvaji. Uhvatit ćemo jedan lepo. Ja jednostavno moram iz još jednog ugla parlament da uhvatim, i sada prelazimo ovamo preko ulice i idemo ispred Rathaus, gradske većnice. Zeleno je. Idemo. A pogledajte šta je na semaforu. Nažalost, ne možemo prići bliže Rathausu. Neki su radovi u toku, pa ćemo ga snimiti samo odavde. Ali je fenomenalan. Zapravo, gde god se okrenete ovde u Beču, svugde su građevine. Pogledajte, dragi prijatelji. Znači, to je prosto neverovatno. Mi pešačimo već možda 10 km i kao da ideš kroz neku bajku. Neverovatno nešto. Stvarno neverovatno. Šta kažeš, Ana, šta je ovo? Neko pozorište, moguće. Jeste, da? Tijatar, jeste. Fenomenalno. Pogledajte ovo, pozorište. Sad smo videli zašto ne može se priđe. Neki su radovi u toku zbog Eurovizije, koja je za 54 dana.
a svakako uspjeli smo da nekako uhvatimo ovu prelepu sliku Rathausa, evo, kroz ovu ogradu. Šetamo se bečkim ulicama i delimo utiske. Sad imamo sreću, malo se razvedrilo vreme, već se vidi gore plavo nebo i odmah je malo i toplije. O, kako je dobro. Je li, Slavče, sam vibe ovde vlada onako kao da idemo kroz neku, ne znam nija kako bi sad... Lako je njima. Lako je njima. Nisu bombardovani. I to je tačno. O, dragi prijatelji, gde god se okreneš, gde god te oko nanese, svugde su ono neke istorijske građevine. Znači, toliko je lepo da to nije normalno. Fenomenalno. Ovo je italijanska nacionalna crkva. Sad što smo prošli pored nje, našli smo opis. Može, ako ima mesta samo. Neki restoran Giorgina, vidjet ćemo ako ima mesta, možemo sad i uđemo u njega. Ali ono što sam upalio ovaj kadar je, pogledajte samo te ulice, tu arhitekturu. Nevjerovatno. Pogledajte sad ovo, dragi prijatelji, kakve ulice, kakva arhitektura, kakva je ovo dobra priča. Nalazimo se ispred kafe Central čuvenog koji se renovira i nažalost sada ne radi. Morat ćemo da nađemo neko drugo mesto za neki slatkiš i saher tortu i kafu i ostalo. Da snimimo, pa ovo je toliko fenomenalno. Ja se nadam da, evo, ko gleda ovaj vlog i ko je sad od početka ima živce da je s nama sve ovo vreme, da uživate zajedno s nama po ovim bečkim ulicama, jer ovo je stvarno doživljaj jedan neverovatan. Znači, mi smo oduševljeni. Jelite mi, kakvi su utisci? Utisci su bez reči. Bez reči. Dakle, Beč je prelep. Da. A mi idemo dalje. Evo, kao što ste vidjeli, na svakom koraku ima naših ljudi ovdje u Beču. Odakle si, brate? Iz Kruševca dole. Evo ga, brate, iz Kruševca. Znači, nevjerovatno, ušli smo ovdje da nađemo nešto, mi tu nešto na engleskom, pošto slabo divanimo nemački. I brat kaže, daj pričaj srpski da te razumemo. Reci mi, molim te, samo, došli smo ovdje sada da probamo nešto. Šta nudite ovdje? Ima možda ono apel štrudel ili sa... Apel štrudel i saher torte. I saher tortu imate? Dobro. To su dve najpoznatije stvari u Beču. Tako je. I hoćemo da probamo i jedno i drugo. A reci mi, ili imaš još nešto, hoćemo da uzmemo oboje bečku šniclu ili ćemo jednu bečku šniclu i još nešto od čuvenog ovdje? A što je klasično, ima što je ajanokar. Šta je to? To bi bile kao testo od gnjoki. Dobro. I onda kao u vodu se kuva i onda... Pa nije to ima na nemačkom, ono baš kako se kaže. Da, kao špecle. Špecle. Samo se zove u Austriji ajanokar. To, brate. Dodaju kao jaja uz to i to je to. Da. Sad smo ovde naručili, nešto će biti i za jelo. Ana, pomozi mi. Ovo je apel štrudel, ali ona prava kako se služi ovde u Beču. I naručili smo ovde i saher tortu. Sada, nekako smo dobili to preko reda, to će sačekati jer ćemo jesti viner šnicl, a ovde sada pijemo ovaj kafućino sa puno šlaga. Ana, ti i Slaviša pijete šta? To je kao nešto najbliže našoj dupli espresso. Produženi, da. Okej. I Tanja pije isto kafućino. Sada probamo kakav je. Ono što nam je posebno drago, znači stigla nam je bečka šnicla. Bečka šnicla se obavezno služi sa, tako je, dakle sa krompir salatom. I znači nikako ne ide sa pomfritom.
Naišli smo mi na restorane gde se služi naravno i sa pomfritom, što je potpuno okej. Ali ona prava bečka šnicla se služi sa, dakle, krompir salatom i sa džemom od brusnice. To ćemo probati kasnije, pa ću vam reći kakvog je ukusa i sve. I ovo su, isto što Bečlije jako jedu i za Beč je specifično, to su špecle, neka testenina sa jajima i reče konobar kako se zove na nemačkom špecel, pa sad nešto, ali ja sam to zaboravio, slabo divanim nemački, ali ovo će da bude sada, testirat ćemo jedno po jedno i probat ćemo, a vi ćete zajedno sa nama uživati. Meni će biti glavni obrok Wiener Schnitzel, ali ovo smo hteli da probamo i evo ovako. Znači ovo je testenina sa jajima, kao makarone neke sa jajima, da. Ko voli sad makarone i jaja, mene podsjeća na neki ukus kajgane. Ajde, probajte vi. Tanja, probaj. Da vidimo utiske. Zanimljivo, da. Kao kajgana, ima ukus onako, kad ne bi znao šta je, rekao bi da je kajgana. Ana, ajde, da vidimo kako se tebi dopada. A? Reci, brate moj, jel kao kod nas u menzi radnički? Dobar. Reci. Ma da. Meni lično, baš kao što si ti rekla, ništa za nešto posebno, ali hoćemo da probamo, znači to ljudi jedu ovde. Sad ćemo probati ovu čuvenu bečku šniclu. Da vidimo kako to izgleda. Korica gore jeste hrskava. Ovo ćemo limun, znači Bečlije obavezno stavi malo limuna. I na nju se stavi malo džema od brusnice i ja nikad iskreno nisam to jeo tako i baš me zanima kakav je ukus. Pa meni je recimo nevjerovatno ova kombinacija sad ukusa limuna, džema i mesa. Znači nikad nisam jeo nešto slično tome, da napravim takvu kombinaciju ukusa. Sad šnicla je ko šnicla. Jeste spolje, jeste hrskava. Meso je mekano. Ali ova kombinacija ukusa mi je u stvari najveći doživljaj koji stvarno do sad nisam probao. I kad spojim sad limun, kiselost limuna i ovu slatkoću džema od brusnice sa mesom, zaista je nešto nesvekidišnje što, eto, treba probati. Samo vidimo još ovu salatu, krompir salatu. Evo, ovo je definitivno neki novi ukus, jer krompir je jako specifičan, sad ne znam u čemu je, u kom je ovo sosu sada. Definitivno vidi se da je kiselkasto, ali ima još tu nekih ukusa koje ja sad ne mogu da identifikujem. Mogu reći samo da je lepo, jako je lepo. Ali ovo mi je jedan novi ukus koji je evo stvarno fenomenalno. Ništa Tanja, ajde probaj se ti pa da vidimo kakav je tvoj utisak. Kako se tebi to sve čini? Džemić. Ova kombinacija ukusa, kako ti se čini? Malo je nesvakidašnji, ili tako? Nesvakidašnji. Nikad nisam jela džem od brusnice. Da. Kakva je kombinacija ovog? Kiselkasto slatko, da. Ali svakako onako lepo, baš interesantna kombinacija ukusa. Interesantno, da.
Može jestivo, može ti Da. Da, idemo dalje. Dragi prijatelji, jeli smo i sada će svako od nas probati neki slatkiš. Ana, probat ćemo apple strudel. Da vidim, šta ti kažeš za apple strudel? Ne muči. Kakav je ukus? Jel dobro? Stvarno lepo. Jeste, jel da? Jel preslatka, nije slatka? Sve kako treba. Inače, prava isto apple strudel se služi sa ovim kao šlag šta mu dođe. Kakav je šlag? Kako bi ukusa i to? Nije stvarno. Neodređeno, tako? Dobro. Od 1 do 10, kako bi ocenila apple strudel? Inače, Ana i moja žena su jako strogi. To su neverovatne domaćice i one su napravile 1000 štrudli i pita. Ali ovo, pazi, znači, imamo u vidu da smo u Beču, da želimo probamo ono što jedu Bečlije i to, i u tom smo fazonu. Jaka sedmica. Jaka sedmica, okej. Slavče, ajde, brate moji, da vidimo šta kaže. Znam da si jeo bolje torte, ne može to se porediti s našim tortama, ali imamo ova sahar torta, kakav dojam ostavlja na tebi. Jel suva? To mi je u stvari najvažnije. Dobro je. Jel nije suva? Nije. To je u stvari najvažnije kod sahar torta. Jel preslatka, jel... Odlično. Odlično, tako. Od 1 do 10 ocena? 9. 9-ka. Bravo. To je bio test Slaviše i Ane. Ajde, Tanja, sad ti probaj apple strudel. Da, ja volim pitu s jabukama. Ja ću da probam to. Ajde. To smo, jedno smo čekali da ćemo u Beč da probamo apple strudel. Šta kažeš? Jel to što si očekivala, jesi očekivala bolje, jel Ekstra. jeste? Ovo znači topi se ustima. Osjeća se blago cimet. Suvo grožđe uopšte nije preslatka, taman je onako kako treba. Ima suvo grožđe unutra, da. tako? Aha. Znači fenomenalno. Ocena od 1 do 10? 10. Meni ovo fenomenalno. Ja sam jedva čekala ovo da probam. Nemojte da mislite da smo platili skupo pa da je sad zbog toga super, jer ne znamo koliko će da košta. Ovo je stvarno super je. Uopšte nije slatka, tačno je po mom ukusu. Ne, znaš, ono kad gledamo vlogove, ono, probaju neko đubre, ono kao, dobro je, ili ga platio 20 evra zalogaj. Znači, baš je ono vrhunsko, tako. Probaj sahar tortu da vidimo tvoj utisak. Da. Top je, ovo je. Znači, jeste odlično. Da. Vrhunski, dobro. Evo, sad ćemo samo. Jel suva, jel... Zato što mnogi prijavljuju da je, recimo, u Saher hotelu, koji je kao po originalnoj recepturi je pravi, prijavljuju mnogi ljudi da je suva i onako, znaš, i košta 25 evra parče. Ne, ova nije suva. Čokolada se lepo osjeća. Čokolada se lepo osjeća? Čokolada, da. Dobro. Ja ću još jednu. Čekaj. Ajde sad je uzmi da vidimo kako se... Nije suva. Nije suva, pa vidim da se ne krpati se, to znači da je... Reci mi od 1 do 10 ocena. Sad nemoj porediti s nekim našim tortama ili ono... 8,5. 8,5. 8,5. Ok. 8,5. Dobro. Ali od dobra. Dobre. Dobre i nije slatka mnogo. Tačno onako kako treba. Važi? Dobre, ali štrudel sa jabukama je ono... Da, to nam je i bio favorit. Sahar torta je za probu više bila... Da. Ok. Sad ću ja da probam. Čekamo dugo ovaj dolazak u Beč i da probamo apple strudel i sahar tortu. I baš me zanima sad da vidim kako to izgleda. Very good. Sočna, ne preslatka, dominira ukus jabuke pomešan sa cimetom. Baš je fenomenalna i baš je fora što je ovaj šlag onako blag. Skoro pa neutralan, vrlo malo sladak. I blaži
ukus ove cimeta i jabuke, znači fenomenalno se slaže. I ja bih od 1 do 10 dao ovde ocenu, ono, baš mi se dopada ovaj kolač, možda ono 9 plus i baš jako. Mi u posljednje vreme, zadnje 2-3 godine i ne jedemo šećer i te stvari. Naravno, sad smo u Beču i želimo sve to da probamo. I naravno da ćemo probati sve pomalo. I sam ovaj sad prvi dodir sa šećerom posle možda, ja ne znam koliko, posle 5-6 meseci od unukovog rođendana kad sam probao parče torte, evo, ovo je prvi put sada jedem šećer. I sad imam u stvari, kad ne jedete šećer svaki dan, sad imate potpuno bogatstvo ukusa u stvari kad probaš ta dominacija potpuna ukusa ustima i jako lepo i jeste jaka devetka, baš ono. I ova kombinacija sa blagim ovim kremom, to je šlagom, je baš fantastična. Jeste. Hoću probam i sahar tortu. Sada da vidimo sahar. Daj, ovdje snimim da vidimo, da vide ljudi da li je... To je najveći problem u stvari sahar torte, kad je suva. Ako je sečete i ako se kruni i krpati, znači da je suva. I mnogi ljudi se žale na to kad je uzimaju ovdje u Beču, čak u sahar restoran. Evo, znači ništa se nije krunilo. Da, osjeća se ukus džema i kao što je rekao Slaviša, nije suva, nije pretjerano sočna, mislim da je baš onaka kao kad treba da bude tekstura. Osjeća se prelepa glazura gore čokolade, daleko je slađe od apple strudelu, osjeća se baš ovdje sad i šećer. Meni mogu to ti kažem da se baš ovo dopada. Baš je ono, jedan lep kolač. Ne želim uopšte sad da poredim sa tortama koje ti praviš, one vrhunske kao medovik torta, ona somo torta, to su neke druge dimenzije. Ali ako pričamo o kolaču, samo sahar, znači vrhunski je, reći ću vam posle kako se zove ovaj restoran u koji nas je dovela Ana i Ana sve je ovdje fenomenalno. Dakle, reći ću vam gde je lep kolač za uz kafu, bravo, to je pravi u stvari opis. U svakom slučaju, sad ću da probam i da je malo pomešam sa svojim šlagom. Da, odlično je. Znači, vredno je i jedno i drugo pažnje. Fenomenalna sahar torta, reći ću vam koji je restoran, pa ako budete u Beču u prolazu, vredi posjetiti ovo mesto. Sve u svemu, odlično. Ovo je taj restoran gde smo jeli, kafe, restoran, bar, Stat kafe. Odličan je. Sad dobio sam i račun i sad ću vam reći i kolike su cene, prilike tu šta košta. Viner šnicla je 28 eura, ona jedna porcija, znači meso i te stvari. 2 eura i 60 centi košta onaj džem od brusnice. Apple strudel jedna košta 7 eura. Sahar torta je 6 eura i 80 centi, što je potpuno okej, obzirom da je vrhunska. Nisu ovo neke pretjerane cene, možda negde na periferiji ima euro, recimo da je dole, ali obzirom da u Sahar hotelu košta Sahar torta parče 25 eura, ovako onda znate u kojim se granicama krećemo. Malange, šta tu dođe? To je ona kafa. Kafa je 5 eura, a Varlangerter, to je možda onaj kafućino, je 3,80 komad. To je ta cela priča. Koja je ulica? Ne znam koja je, uglavnom su ove skupe. Ne znamo koja je ulica, ali je skupa ulica, dakle, zašto? Evo, vidite po brendovima koji su ovdje. Prada, Koješta, Dior, Rolex, Wagner i ostalo. Evega Chanel. Shell, da. Evo ga. Rolex, tamo su Cartier radnja, znači Louis Vuitton, pa ovo je stvarno. Pogledajte, samo sad, ne znam što su sad tu te radnje sve, što kaže
ono skupa ulica, nego pogledajte samo i kakve su to sad građevine i arhitekture i kako je ovo sve. Evo i koja je ulica, ova je bila Tušlauben, eto. Tušlauben, sad kome to? Louis Vuitton, Cartier, Todos, kako je dobro. Ova je statua kuge. Ovo je statua zahvalnosti za završetak epidemije kuge. I sad ćemo ići kod nje. Evo je ovdje u toj ulici još jedna crkva. Znači, fenomenalno. Šetati se ovim bečkim ulicama je nešto stvarno neverovatno. Mi ništa lepše nismo u životu vidjeli. Mnogo je lepo, znači stvarno fenomenalno. Šetaš se bukvalno kroz istoriju, jer ove sve zgrade su sada, ja ne mogu da vam kažem sada kako je zdravo, ovo se vidi da je ono 100 plus. Pischinger, evo ga ovdje, Pischinger. Tu su Mozart kugle i ostale stvari. Pa kako je ovo dobro, stvarno. I evo nas ovaj radnji Pischinger, kako je dobro, šta sve ima tu lepo. Pogledajte. Evo malo i cene. Stvarno, kako lepa radnica. Dobar kolač. Sad bi staći. Šta je to? I sada ovdje imamo razne ove radnje. Sve najpoznatiji svetski brendovi su ovdje i najskuplji i tako dalje. Prosto čovjeku žao da prekine svaki ovaj kadar. Prijatelji, ova centralna atrakcija Beča je crkva Svetog Stefana, Stefan plac, fenomenalna građevina, prelepa, jednostavno pravi biser i lepotica. Pogledajte. Šta reći, kakvu poruku poslati, jednostavno milina. Preko puta crkve Svetog Stefana, ovdje na Stefan placu je i čuvena poslastičarnica Demel. Ono što je dobro, nema prevelike gužve, ovdje možete uzeti neki slatkiš za poneti. Dakle, jedna od najpoznatijih ovdje poslastičarnica Demel. Evo iz još nekog ugla crkva Svetog Stefana, fenomenalna gotska katedrala, jednostavno briljantno. Evo iz još jednog ugla ova fenomenalna crkva Svetog Stefana, znači fenomenalna. Ko želi da se popne na vrh ove crkve, ima 67 hektara do vrha i 343 stepenika. Dragi prijatelji, šta da vam kažem, takav smo dan proveli u Beču, prvi ceo dan od još naredna dva koji ćemo provesti cela ovde u, možemo slobodno reći, prelepom i neverovatnom Beču. Danas ćemo ovde završiti
snimanje. Obišli smo za prvi dan ono što smo hteli ovde od ovih znamenitosti u centru. Šta vas očekuje dalje u vlogu? Sutra najverovatnije dvorac Laksemburg, on je 25 km udaljen odavde, da obiđemo njega, o tom potom. Naravno, očekuje nas Shelburne palata i između toga Dunav, rukavac Dunava, šetanje uz Dunav i još mnogo mesta koje ćemo obići ovde u Beču. Vidimo se sutra. Evo, ovde nalazimo se ispred carske palate gde su živeli Habsburzi. Znači, fenomenalna građevina, isto jednostavno prelepo. Ispred palate ovde je ostavljen arheološko nalazište. Ovo je nalazište građevina od pre 2000 godina. Znači, ovo su ono preteče Beča, 2000 godina je ovo staro. To su Srbi gradili ovdje dok su bili. Verovatno. Ovde možete iznajmiti i ove kočije sa konjima koji vozaju Bečom. Nisam siguran, ali mislim da je po osobi 15 ili 20 eura karta. Ovo je početak, ovde se vidi Marija Hilfe Strasse. Po čemu je poznata Marija Hilfe Strasse? Po tome što je ovo najpoznatija shopping ulica u Beču. Puna je radnji, radnica i koje čega. Marija Hilfe Strasse, high quality cannabis shop. Dragi prijatelji, rekao sam da ćemo se javiti sutra, ali došli smo večeras ovde na jedno mesto, a to je ovaj štand sa kobasicama kojih ima puno u Beču i Bečlije često ovako stoje za ovim štandom i jedu kobasice. Sad, koje su najčuvenije kobasice u Beču? Kobasica punjena sa sirom i ona se jede ovako sa kajzericom, senfom i ona, je li tako? I ovo se zove... moram da vidim. Kaiser, ne. Čekaj. Samo malo. Moram da vidim. Sliku sam, ne mogu da to nikako na nemačkom. Ova kobasica se zove Kase Krainer i to je kobasica znači sa sirom unutra, punjena i ona košta 5,90 evra. Ovo je Leber Kase. To je mleveno meso pečeno u kalupu i ovako se jede kao sendvič u ovoj kajzerici. I ova kobasica se zove Bosna i ona košta 6,90 i jede se evo baš ovako kobasica stavljena u, jel tako, u kiflu, tako je, i sad i sa kečap, senf i posuta odozgo začinima. Sada ćemo probati, drži ovu kamericu, i sad baš želeli smo sve da probamo od svega toga pomalo, da probam prvo ovu kobasicu punjenu sirom. Znači čuvena bečka kobasica koja se obavezno mora probati. Znači vrhunska kobasica, jeste. Meni se jako dopada, tako je blago pikantna, osjeća se unutra sir. Znači fenomenalno. Još jedan zalogaj ovako sa senfom. Zaista dobro. I senf je vrhunski. Ću probam ovu samo kajzericu. Je skoro lepa mekana. Evo. Da probamo sada ovaj Leber Kase. Isto super. Znači, to je kao sendvič, mleveno meso pečeno u kalupu. Da.
Znači, odlično je. Jako mi se sviđa što su ovo sve neki novi ukusi i kobasice i ovoga, od onoga što smo mi navikli, recimo, da jedemo. Baš su odlične. I hoću da probam ovu Bosnu. Bosna je vrhunska. Kakav je ukus? Nije pikantna kao ova sa sirom, ali ovi začini, sad tu i ovaj kečap i tako dalje. Kad se to sve smeša, ono, baš je lepo. Baš je ekstra. Češ ti je probaš? Ajde vidim tvoje utiske. Ajde, ja ću... Ajde. Evo, onako. Probaj prvo, znači idemo kobasice sa sirom. Da. Slušaj ovaj pa. Ispao mi je ovaj zvučnik, odnosno mikrofon. Ajde, ponovo, daj, probaj kobasicu. Probaj i sa senfom i bez senfa. Ajde, baš da vidim. Aha, ajde. Ajde. Kakav je ukus? Lepa, Da? lepa. Odlično. Ljutkasta. Blago pikantna. Da, osjeća se sir, onako, baš lepo. Ali onako sav ukus, onako pun ukus. Pun je ukus, mnogo lepo. Probaj sa u senf. Jer je senf malo drugačiji, čini mi se, nego kod nas. A? Top. Jel da, daj senf odličan, vrhunski. Probaj baš ovaj... Probaj leber kase. Sad ću leber kase. Što je ovo dobro? Što je dobro, jel da? Ono, baš je vrhunski. Ovo je mnogo dobro. Jeste. Čukaš malo. Zato ga Bečlije jedu. Zato što je dobro. Mnogo lepo. Jel da? I ova kajzerica. Jeste. I probaj Bosnu. Bosna je odlična. Kaže da je Bosna ta... Kako ovo dobro. Jeste. O, mislim najviše se sad sviđa. Ta kobasica je baš ono tipično bečka. Čekaj sad. Odlično je. Onako sad kad se pomešaju ukusi, le? Da, lepo, ali ovo mi je Šta ti je favorit? Meni su sve tri ono fenomenalne na svoj način. Ovo mi je favorit. Jeste. Baš su odlični. Mnogo lepo. Ajde, pojedemo sad ovo. Ajde. Dragi prijatelji, evo nas drugog dana ovde u Beču. Nalazimo se na ovom čvorištu na Prateru. Ana me ispravlja. Treći dan, računam drugi dan, ceo prvi dan smo došli. Ne može kada dođeš sa dve žene negde, dakle, ja ne mogu i Slaviša da budemo ni prvi ni drugi, možemo samo treći i četvrti i moramo da slušamo. Prema tome, ako je Ana rekla treći dan smo ovde i nalazimo se ovde na čvorištu u Prateru, na Prateršternu, i idemo u dvorac Šelbrun i to obilazimo. Dakle, idemo sada metro linija 1, presedamo na metro liniju 4 i vidimo se u Šelbrunu. Izlazimo na stanici Schloss Schönbrunn. Ko je gladan, odmah ima ovde Imperial Snacks, znači neki kraljevski onako s nogu obrok. Ako nekog zanima, pošto su karte, jedna karta za 3 muzeja 57 eura, takozvana karta Sisi Pass. I ovo je glavni ulaz u palatu Schönbrunn, inače ona ima veći značaj nego Hofburg u samom centru Beča. Ovo su
rezidencije Franca Jozefa, Marije Terezije i Sisi. Ovde se priprema i uskršnji advent i ispred nas je u svom punom sjaju dvorac Schönbrunn. Zapravo palata. Ovo će biti za Uskrs sve puno turista. Schloss Theater, dvorsko pozorište, Palace Theater. Priprema božićnog adventa koji će se nalaziti tačno preko puta palate Schönbrunn. Obožavamo na ovakvim mestima taj istorijski moment. Je tako ti? Sad zamišljaš ovdje idu Franc Jozef, Marija Terezija, Sisi, i oni su se tu došetali. Znači, stvarno veličanstveno. Što se tiče tog istorijskog momenta, moram da spomenem sada, iako nije sad vezano za Austriju, meni je najveći osjećaj kad smo bili u Ravanici, pored kivota kneza Lazara. To mi je nešto neverovatno. Ovo je Children's muzeum, Kinder muzeum, i sad će Ana da nam pokaže. Ona je bila ovde sa grupom kad je išao turistički i sad ćemo vidjeti kako je unutra. Donekle može da se uđe, kaže. Evo kako je unutra. Ovde su suveniri i evo vidite otprilike koliko koštaju. Oko 10 € ove statue. U principu je sve 7-10 €. €7, 12 €. Mi ćemo uzeti ovu Schönbrunn palatu, ona je 10 €, to će biti otprilike sve od tih nekih suvenira koji ćemo uzeti u Beču i baš želimo da imamo ovo. Obaveštenje ovde koje kaže da može biti ekstremnih vremenskih prilika, obzirom da smo mi u martu, znači uvijek se prilikom posete Schönbrunnu obucite slojevito i što se kaže utopljeno, jer recimo Glorieta je na brdu i sad ovde uvek duva vetar i recimo ovako kao što smo mi sad ovde u martu i bez obzira što je sunčan ovako dan, zna da bude jako sveže ili hladno, znači uvek ponesite nešto da ogrenete. A sad idemo da se šetamo ovim, ajde kažemo baštama, vrtovima, tako je, vrtovima Schönbrunna, od donje palate ovog dvorca do Gloriete koja se nalazi na uzvišenju. Pogledajte kako izgleda moćno sa ove druge strane dvorac, palata. Gore na vrhu su ove statue i fenomenalne. I ispred nje ovaj ogroman prostor. Statue naravno i tamo na brdu Glorieta sa koje se pruža pogled na ceo Beč. Znači mi sad idemo gore i šetamo se ovde ovim vrtovima palate Schönbrunn. Želim sad još nešto da vam pokažem. Pogledajte samo koliki je to sad prostor ovde ispred palate, ogroman. Ja mislim da gore do Gloriete ima sigurno možda kilometar, ovako ne znam odoka, ali ima onako lepo. Ali ovako sad sa desne strane, znači ovo je prostor od jedno kilometar puta kilometar, možda i više, sad ne znam, toliko je ogromno da prosto je neverovatno.
pogledajte kako je fenomenalno. I ono što je jako bitno, evo sad nam kaže naša prijateljica Ana, oni su ovdje bili, znači, organizovano sa turističkom turom i obavezno treba poneti nešto za jelo i vodu, jer ovdje ne vidimo neke prodavnice sada ili nešto slično, tipa trafika ili nešto gdje može da se kupi voda. Sad kada se popnete gore, pogotovo leti, a ako idete još pogotovo s malom decom, treba imati nešto za osveženje kod sebe, vodu. Mi inače nosimo ovako ovaj mali rančić i tu nam je voda i osnovne stvari, recimo tipa kapa ili nešto, jer ovdje zna da duva vetar, pogotovo gore na Glorijeti. Idemo sada, šetamo se ovim vrtovima. Šetajući se svuda, svuda su ove statue koje izgledaju fenomenalno. Ovdje je ulaz u lavirint dvorca Schönbrunn, ali nažalost sad je zatvoren i kaže da će biti otvoren posle 27. marta, vjerovatno kada sve to ozeleni i bude u punom sjaju. Mi sada idemo pravac Glorijeta. Pogledajte samo kako izgledaju divno ovi vrtovi. Zamislite sad samo u proleće kada zeleni, kako je ovo sve lepo ovdje. Ali ono zbog čega ide ovaj kadar je, kada se šetate uda ka Glorijeti, imate i zoološki vrt. I ulaz je ovdje. Dole nam je, znači, palata Schönbrunn, a ovdje Neptunova fontana. Nažalost, sada, kažem opet, 18. mart i ovdje se stvari još uređuju, tako da ona sad trenutno ne radi, ali evo pogledajte kako je lepa. Idemo sada, penjemo se gore ka Glorijeti, sa koje se pruža fantastičan pogled na Beč i na palatu. Sad da bi se popili do nje i došli do pogleda, budite spremni za uzbrdicu, ovako lepu uzbrdicu, jedno svino 500-600 metara uzbrdo. Mnogo je lepo. I dragi prijatelji, popeli smo se ovdje ispred Glorijete, izgrađene u čast pobjede, a sa tog brda ovdje kad se okrenemo dole puca pogled na Beč i na prelepu palatu Schönbrunn. Stalno me ispravljaju, ja vičem Schönbrunn, oni kažu nije nego Schönbrunn. Ja kažem ja sam učio ruski i za mene je Schönbrunn. To je to. I kakav je pogled odavde? Fenomenalan. Fenomenalan. Vidi se ceo Beč, tako je. Pogledajte kako je divno. Zaista fenomenalno. Penjemo se ovdje u samu Glorijetu. I pogled baš sa terase dvorca Schönbrunn na Glorijetu. I ne samo na nju, nego i na ove vrtove. Dragi prijatelji, sada posle dvorca Schönbrunn doći ćemo na najpoznatiju pijacu u Beču, koja je obavezno za posjetiti, a ona se zove Naschmarkt. Sad, ovo je deo koji je
novi deo te pijace sa halom, taj pravi sa puno tezgica i onih pravih stvari je niže dole jedno 350 metara, ali mi ćemo sad proći kroz nju i idemo pravo na Našmarkt i odatle ćemo se javiti. Ajmo. Evo nas u ovom sada pravom delu što tražimo. Evo baklava, 100 grama, 2,5 evra. Evo, pogledajte sami. I baklava izgleda ekstra. Evo, pogledajte ovdje, datulje 100 grama, 2 evra 90. Sa čime su punjene kase, to je sir. Pogledajte kako je ovo lepo i šta sve ovdje ima. Ovo je Kaspersk Knodel. Eat it now? Eat now, yes. Kaspersk Knodel, to je kao pokovani sir. Jedan komad je 2 eura i sad ćemo da probamo to. Evo, ima raznih sireva, vidite ovdje i cenu. A ovaj sir što smo mi uzeli, pohovani, on se zagreje u onaj tamo kao, kako se zove? Za tost. Za tost, tako je. Thank you. Ajmo probamo dok je vruć. Sad ćemo da probamo. Kad se otvori. Ovo je fenomenalno. Preukusno. Što je robe ovo? Jeste. Ako budete ovdje na pijaci, obavezno uzmite ovo. Fenomenalno je. Eto, probaj. Probaj ti. A? Ne. Probaj. Odlično je. Jeste. Kakav je? Very good. Super. Super. Kakav je ukus, onako? Ma prosto nevjerojatno. Sir sa nekim začinima i ono, baš je lepo. Baš i meni se ono baš dopada. Ekstra. Evo su banane zelene. 3 eura kilo. Amani. Idemo dalje, ovdje na pijaci. Pola kilograma 6 eura jagode. Lubenica. Pola kile, euro i po. Evo sad tu ima i cene, pa... Ovo su šljive gore, jel? Što su šljive, ej. Kako su dobre šljive, osjećam da su ekstra. Sad ćemo da uzmemo šljive. Čekaj, uzet ćemo šljive da snimim samo ovo. Svašta je na čim. Znači, svašta je. Da. Evo, krompir. Gore. Cvijebel, to znam da je krompir. 3 eura, pola, 2 kila, ne. Aha, 1 kilogram, euro 70, a 2 kila, 2,99, 3 eura. Znači 2 kila krompira, ovog luka u stvari, 3 eura. 2 kila krompira, 3 eura. Evo su ovdje sad razni lokumi, vidite kako su lepi. Mi ne jedemo sada šećer i onda, nažalost, od ovog nećemo ništa. Ćeš ovo nešto, Tanja, nekog ne znam? Nećeš. To je puno šećera, izgleda fenomenalno i uopšte ne sumnjamo da su vrhunski. Ali ne želimo šećer i onda je to jednostavno tako. A znaš šta ćemo probati? Ovu jednu. Da. Kako se zove to? Nus, pa ne znam s čim je, nus cel. Sad jedna je nus sleten, a druga je munkleten. I one su punjene, evo, sa ovim ovdje. Nus celtin orasi. Jedna je sa orasima, a jedna je sa makom. Sad ćemo probati jednu od njih. Ok, one.
Sad ćemo probati ovaj jedan, na engleskom ga zovu paperseed, ali znam da su ljudi to probavali u vlogovima kad smo gledali i želimo i mi i da vidimo kako to sada izgleda. Svi kažu da je fenomenalno. Ovo je punjeno s orasom izgleda. Da. Jeste. Ono što je meni dobro nije slatko. Lepo je. Ovo punjenje s orasima sada kada ga onako razložim po ustima, baš je lepo. Odlično je. Sad ću dati tebi da probaš. Samo da čujemo i tvoje utiske, a da probamo samo i ovaj jedan sa makom. Da. Inače košta 2,5 eura je ovaj jedan. Da probamo ovaj s makom. Dobro. Odlično je. I jedno i drugo je odlično. Koji mi je lepši? Ne mogu da kažem, zato što su oba fantastične. Evo, sad ću stavim još ovo. Fenomenalno. Zaista, 10 od 10, ovaj, nazvat ćemo ga kolač. I odlično je, ako ste ovde na pijaci, obavezno probajte, ovaj sa makom. Fenomenalan je. Ajde sad da vidim tvoje utiske. Znači, probat ćeš ovaj sa makom. Mnogo lepo. Mnogo lepo. Odlično je. Kao štrudlice, one što smo pre jeli. Samo punjeno sa makom. Fenomenalno. Baš je lepo. Baš je lepo. Daj da probamo ovo s orasima. Evo ti s orasima. Stavi to unutra. Obe su odlične. Super. Je tako? Super. Ovo s orasima kako je dobro. Ne zna se koja je bolja. Vredi probati, je li tako? Odlično. Super je. One kase špek stanger. To je kifla sa sirom i slaninom i izuzetno je odlično i fenomenalno je i sad ćemo da probamo. Sad ćemo da probamo ovo. Ovo je kifla sa sirom i ovim slaninicom. Sad ćemo probamo kako svi kažu da je ovo fenomenalno ovde. I sad ću da vam kažem kako to izgleda. Ok, kifla lepa, nije slano, nije ono, lepo je, ok. Obzirom da mi se ne jedemo hleb, kifle i te stvari, ovo je, uzeo sam za probu i lepo je, jer ću ga još nekad uzeti, verovatno neću. A probaj ti, čisto za probu. Kifla sa slaninicom, da. Sa slaninom i sirom, da. Ok. Korektno za neki ko jede takve stvari, tako je. Ma da, fina. Fino je, ok. Evo je alva, znači fenomenalno je, nekad sam je jeo, a sad, obzirom da se ona pravi od šećera, sada više ne. Neću čak ni probati. Mi sad idemo da se provozamo tramvajem 1, da napravimo onaj čuveni krug jedinicom po centru Beča, a evo pogledajte, na svakom ćošku imate ove kobasice i svašta nešto ovu uličnu hranu, Beč je baš kralj te ulične hrane. Mi smo probali ovo, to je bečka šnicla u ovoj kajzerici, jeste, šnicl semel se kaže, evo 6,5 evra. Mi smo sad probali i nećemo, jer smo baš probali dosta toga i siti smo, možda sutra ili večeras, u svakom slučaju
Ajmo na tramvaj 1, a on staje tamo preko puta. Tako je. Nema mrljenja. Evo kako su ovdje obeležena stajališna mesta. Ovdje imamo i ovaj displej koji govori kad koji tramvaj dolazi, a kao što vidite ovaj wurstel, šnicel, kebab, na svakom ćošku je ova brza hrana. Znači, bukvalno na svakom ćošku. I evo dolazi nam naš tramvaj Kec s kojim ćemo se privoziti sad u krug oko Beča. 57a. In Richtung Ako se Dornbach. vozite tramvajem 1, prolazite i pored parlamenta. I desno Rathaus. Stišli smo iz tramvaja 1 koji prolazi pored ove čuvene kuće u Beču. Isto jedan od simbola koje treba vidjeti. Zove se Hundertwasserhaus i poznata je po ovako ovim neravnim oblicima i linijama koje nisu prave. Njen arhitekta je, kad je projektovao, on smatra da ništa u prirodi nije paralelno i savršeno linearno i on je voleo te neravne oblike i onda, kao što vidite, i ona je napravljena tako da nema nigde ravnih linija. Čak i pločnik ovde oko ove kuće nije ravan. Znači ništa ovde nije ravno, evo pogledajte. Jer je on verovao da u prirodi ništa nije ravno. Inače, kad ste ovde, ova kuća je stambena, unutra žive ljudi, što se kaže, pa poštujte nečiju privatnost. Evo i sa druge strane. Nalazi Hundertwasser Village. Ajmo vidimo kako je unutra. Suveniri. Čovjek jednostavno nije verovao u ravne oblike i sve što je projektovao napravio, evo kao što vidite, nepravilnih. Nigde nema ravnih linija, nigde nema paralele i slično. I sve izgleda fenomenalno baš. Ovo baš izgleda dobro. I sve je šareno i sve je divno. Fantastično. Završili smo posjet u starom delu Beča i sad smo se vratili ovdje na Prater da bi izašli malo na šetalište uz Dunav, da vidimo malo kakav je Dunav u Beču. I evo ga ovdje. Inače, ovaj deo kod Pratera je, ajde kažemo, moderni deo Beča. I evo pogledajte kako izgledaju zgrade ovdje. Naravno, sve je drugačije nego u prelepom onom starom delu. I evo ga ovdje, Dunav u Beču. Samo fali još jedan neki Mozart da svirucka i Bog da nas vidi. Preko puta neboderi. Novi deo Beča. Ali ono zašto smo mi došli je ovdje da vidimo da li je Dunav u Beču plav. I nije nešto. I nije plav. Ovdje su usidreni brodovi. Inače, pravo ono šetalište, u stvari gde ima više uživancije, zapravo tamo u onom rukavcu Dunava, koji se nalazi tamo bliže
centru grada i pored njega prolazi onaj tramvaj jedan. A ovo ovde, ovi veliki brodovi usitljeni na ovom velikom, što se kaže, Dunavu. Ali ovde baš i nije neko sad neka uživancija. Dragi prijatelji, na kraju našeg drugog dana idemo u Schweizerhaus, gde su najpoznatije kolenice u Beču. Nadamo se samo da ćemo naći mjesto da nije potrebna rezervacija unapred. Dragi prijatelji, naručili smo ovde, sad će nam stići te kolenice i svašta nešto onako kako to jedu Bečlije, ali ima i ovdje jedno lepo piće. Hvala lepo. Danke. Ima i jedno piće ovdje koje isto se pije često, a to je Almdudla. Almdudla. I kako je piće? Ajde reci. Mnogo lepo. Ajde, probaj. Probaj da vidimo. Šta kaže? Pa gazirano. Je li gazirano, jeste? Da, sa ukusom limun, tako nešto. Je lepo, je li tako? Da, simpatično, baš lepo. I sad, kad dođete ovde u ovaj restoran, ovde možete i naći original Budweiser. Točeno pivo, Budweiser. Ajde, Slavče, probaj ga, pa reci ti da ceniš. Ja ne pijem pivo. Ne znam da ga pijem, Da, toliko originalno ne znaš ni da ga piješ. Prevarila te pena je. Reci, kako je pivo? Dobro je, A? malo dobro. Jeste, a? Kao nekada Bipovo naše. Jel' tako? Ozbiljno, takav ukus ima. Dobro, ja ne pijem pa ne znam. Jesi pio ranije? Nisam ni ja neki... Pivo Ali ko pije. pamti ono Bipovo iz... Da. 20 godina, tako je. Tako je, a? Znači, dobro je. Ne, Bipovo je bilo... Ana, da vidimo ti šta kažeš za Abdulu. Abdulu. Dobro. Živjeli. Jel ti se sviđa, ne sviđa, ti si onako surova. Bilo je Ako se tebi sviđa, onda je... Zanimljivo, neobično, neodređeno, ne znam od čega. onu gorčinu, Ali je zanimljivo. naš onako Da. blagu gorčinu. Znači, neki nov ukus. To. Koji svakako treba probati. Znači, konobar nam je poručio i rekao da to kad dođe ovde, a i mi smo videli u vlogovima, ljudi kad dolaze, snimaju i naručuju. Dakle, tako je. Evo kako se piše Almdudla na srpskom. A sad, kako se izgovara, stvarno ne znam. Ali tako i konobar izgovorio, Almdudla. To je to. Sad čekamo da vidimo butkicu. I bez šećera, To ti je da. bozak. Dragi prijatelji, stigla nam je kolenica. Evo je ovde. Obavezno, ne znam se da li se čuje, hrskave kožice, znači obavezno. Jede se sa, dakle uzeli smo onako kako Bečlije jedu ovde, jede se sa kiselim kupusom i sa krompir salatom obavezno. A ovde je senf i ren koji isto se tako jede uz to. Tako je. Ren. A nije to onaj naš... Dakle, ovo je čuveni bečki specijalitet i kad se dođe u Beč, ovo se obavezno mora jesti. A ja ću sad da probam malo i da vam kažem kako izgleda. Evo sad ću da probam samo kako izgleda. Sad ću da probam kako izgleda, ćerka nas zove, ali malo će sačeka. Šta kažeš, kako je? Odlična je. Ono što mi se sviđa, to je onako pečena je da je s polja onako zahrskavila. Znaš da volim onako reš s polja. I ukus je fenomenalan. Unutra je meso mekrano i sočno, a s polja je onako hrskavo. Baš kako ja volim. Nije prezačinjena, nije preslana, nije ovakva, nije onaka. Znači, jednom rečju, fenomenalna i meni se baš dopada. Da. Ajde, probaj ti, pa da vidim tvoj utisak.
Lepa je. Uzgled budi rečeno... Samo da je malo slanija. Da je malo slanije po tom Da. ukusu, dobro. A inače, uzgled budi rečeno, ti uopšte nisi neki Mesaroš. ljubitelj mesa. Da. Tako je. Ali je okej. Ali ako se tebi dopada, recimo, da, ali je okej. Jeste, samo da je malo slanija. Dobro. To je to. Okej. Slaviša, šta kažeš ti, probe, Evo. da vidimo. Sjetka se lepo. Jel' tako? Da. Odveo se s kosti, što znači da Da, je... znači da je, ono se kuva pa se peče, tako da je. sad ne znam proceduru, Tilo Ali- se prvo otkuva pa se peče. i to se kuva ono u začinima, pa se onda zapeče. Da, Pa da. Čim se ovako odvaja od kosti. tako je. Probaj. Da. Da, dobro, a? Jeste. Ne dolaze Bečlije ovde džabe. Ana je najstrožija ovdje među nama. Ako prođe Anin test, znači da vredi da dođete ako dođete ovdje na prate. Ana, ne, mora to jači zaloge. Ne, to ne priznajemo. ne, mora jači zaloge. Ne priznajemo to. Slažila bi se sa Tanjom da treba malo soli. Jel treba, a? Inače je divno. Jeste, jel? Ali probaj malo veće parče. I moram da vam priznam da sam već probala da Zlatko nije ni primetio. I da sam zadovoljna, jako. Dobro. Znači, dobra je, jel tako? Da. Jeste. I oko na oko stvarno izgleda fenomenalno. Izvinite, dragi gledaoci, ali mi žurimo da jedemo. Okej. Da se ne ohladi. Ništa, onda prekidam i ja dok oni ovo ne omlate sve, da ja uzmem neki zalogaj. A šta je ovo bilo? A senfi, a vidiš, može dve vrste senfa. Dve vrste senfa i sad oslobađam ruke i da napadnemo na ovaj kiseli kupus. Svi kisela. Kako izgleda prater noću. Ovo se zove ljuljaška. Dragi prijatelji, evo nas treći dan ovde u Beču i idemo sada u dvorac Laksemburg. On je 25 km udaljen odavde i kad stignemo tamo javljamo se. Juče si rekao treći. Dragi prijatelji, ovdje smo došli sada u Laksemburg dvorac, sjeli smo ovdje, popijemo kafu prije nego što budemo sve to obišli, ali smo naišli na ovaj restoran gdje imaju svu tu bečku hranu, ono što smo rekli što jedu Austrijanci, tako je, te stvari. I recimo evo ovdje Wiener šnicla 15,5 eura. A recimo mi smo je platili tamo u centru Beča, vidjeli ste ono kad smo jeli koliko je bilo, 28 eura. Da. Znači evo ako dolazite recimo u Zamak, da znate da u ovom restoranu možete za po dosta manjoj ceni jesti sve one specijalitete što jedu Bečlije, ali eto, malo je van Beča i imaju ovdje sve to. Kada se budemo vratili iz obilaska dvorca, onda ćemo svratiti ovdje da uzmemo nešto što nismo još probali ovdje i onda ćemo to i pokazati, a sad idemo u Laksemburg dvorac. Ajmo. Ovdje na ulazu u Laksemburg dvorac se kupuju karte za obilazak ovih vrtova i samog dvorca i 4,5 eura je karta po osobi. Inače, Laksemburg dvorac je letnja rezidencija Habsburgovaca. Rečica koja prolazi ovdje ovim parkovima, a mi sad idemo ovim stazama, slušamo ptičice i krećemo se ka dvorcu. Ovi vrtovi i sam dvorac
imaju ovakav današnji izgled zahvaljujući ovom čiki, a to je Kaiser Franz I. Ili ti imperator. Evo malo kakva vlada atmosfera dok se šetamo ovim parkovima i vrtovima ka dvorcu. Evo ga dvorac Laksemburg. Vidimo ga ovdje tako u daljini, a ispred njega je jezero. On je trenutno, sad je mart mesec, 19. mart i ne rade još ove sve atrakcije oko njega, inače moguće je i voziti pedaline, ove brodiće po ovom jezeru i tako dalje. Moguće je i ući u sam dvorac, sad nije otvoren, ali mi idemo do njega. Nalazimo se sad ovde ispred dvorca Laksemburg. Pogledajte kako je lepo. Fenomenalan. Prelepi dvorac Laksemburg. Baš onako kao iz bajke. Jedan od lepših koji smo vidjeli, onako ono mesta uopšte. Znači, fenomenalno je. Kao da ulazimo u neki crtani film sad. Pogledajte okolinu. Znači, baš je dobro. Ajmo unutra. Ušli smo u sam dvorac. I idemo sada unutra. Vrata su otvorena. Wow. Baš je prelepo. Ovo mjesto se nalazi inače 20 km od Beča. Pogledajte dvorac Laksemburg sada iz jednog drugog ugla i njegovu ovdje okolinu. Ako dolazite u Beč tokom leta, obavezno ga posjetiti. Kad sve ovo zeleni, ovo je još daleko lepše. Ovdje u blizini dvorca je i ovaj Gothic Bridge, kao gotički most, jel? Iz vremena 1810. godine. I on vodi ovdje s jedne na drugu stranu jezerceta koji ide oko dvorca Laksemburg. Dragi prijatelji, evo vratili smo se iz ovog dvorca Laksemburg i seli smo u ovu lokalnu ovdje kafanicu da ručamo. Imaju sve ono čuveno, ona jela što Bečlije jedu, a daleko jeftinije nego recimo u centru Beča, pa ćemo to iskoristiti dok smo ovdje da probamo recimo ovu fritaten supu. To je supa s ovim, kažemo, nekom, nisu rezanci, nego je kao palečinka. Seckana palečinka sa tu kojekakvim povrćem, šta ja znam. Vidjeli smo da to svi jedu i kada se dođe u Beč, to je obavezno za probati, zato što je to ta lokalna hrana ovdje i želimo to i da probamo. I sad ćemo da probamo, vidimo kako izgleda. Ukus ove supe mi je potpuno drugačiji nego ono što mi jedemo. Sad ja ne znam šta ima unutra, koje je voće. U stvari dominira mi peršun. Dominira mi peršun u supi, ali ova, ajde ja ću ga nazvati, ovi rezanci su opet drugačiji nego oni rezanci što mi jedemo tako kući u testenine, evo kako izgledaju. I ukusno je, lepo je, fino je. Da li vredi probati? Da, vredi probati, potpuno drugačiji ukus
lokalci ovdje, što se kaže Bečlije, to obožavaju i tako smo mi probali. Mi se dopada mi se i ili bi jeo ponovo, da, ponovo bi jeo. Probaj ti sada pa reci tvoje utiske. Lepa. Goveđe supa. Jel goveđe, jeste, ja? Jeste. Dobro, ti si profesionalni kuvar i onda umeš da identifikuješ sastojke. Zanci. U Novom Sadu ta bio ta fina što je Jel tako su ukusni, jel? Jeste, mnogo lepo. Jeste. I neobično. Jeste. Za ono što mi jedemo, što smo mi navikli na supu, recimo kod nas. Lepo supa, za moju Lep, lepo. jeste. Niti je preslana, nije začinjena. Da, blagog ukusa, onako, bez prezačinjenosti i to. Dobre. Dobro, ništa, idemo, daj samo pokažem ovo kako to, fritatin sup. Dragi prijatelji, stiglo je ovdje jedan deo porcije koje su naručili Ana i Slaviša. Oni su za tradicionalnu kutkinju i pisalo je ćevapčići u meniju, ili tako? Ana, probaj i da nam kažeš kakvi su ovdje laksemburški ćevapi. Prvo od onog bitnog, od ajvara. Ajde. Za ajvar si stručna i pravila si ga. Svaki godin. Ni prineti našem. Jel' tako? Ovo je čista, klasična samlevena paprika, bez prženja, bez ičega. No, možda ovo i nije ajvar ovdje, nego baš to što si rekao. Kako god. Mlevena paprika. Šta kaže ćevap? Ćevapi, da budem iskreno, bolji nego naši. Znači da su pravi... Jedino što su mali. Tako i treba da budu. Mekani, sočni, ukusni. Mekani, sočni i uskusi, to znači da su goveđi, tako je. Tako je. Inače, ono što ja znam, prava smesa za ćevape, to pošto je žena kuvarica, je 70% govedina, 30% jagnjetina. Ovo je top. Jel top, jel tako? To je to, znači, to je to, vredi i provodi. I više od vredi. I više od vredi. Dragi prijatelji, za glavni meni ovdje imam, ja sam uzeo goveđu džigericu u saftu, krompir salata, a supruga je uzela komad govedine ili tako meso sa povrćem i krompirom. Sad ćemo probati da vidimo, ajde probaj ti prvo. Probaj, ili da sačekamo se malo ohladi pa onda. Evo sad. Ajde, što je mekano, vidi se ono. Raspada. Znači, pazi, ovaj restoran je vrhunski. Pazi kad se raspada meso. Ako se govedina tako raspada, znači da je skuvana ekstra. Što lepo. Very good. Da. Da. Mnogo lepo, da. Iako ja nisam neki... Lepo. Jeste, da. Ali govedina, daj pokaži kako se ovo raspada, gledaj. Znači, prosto nevjerojatno, bukvalno. Gledaj ovo. To znači da je vrhunski spremljen. I lepa je. Dobro. Jer ukusno jeste, da? Da. Pazi, polako samo vruće. Vrhunski. Znači, vredi. To. Dobro. Daj sada da ja probam. Ne. Inače, sad nam je konobar rekao, konobar je naš čovjek iz Bosne, iz Zenice, ćevapčići i piše ovdje, inače smesa, šta ona kaže, bolji su nego naši, nisu, jer i jesu naši. Ćevapi stižu od Brajlovića, vjerojatno iz Bosne, čuveni ćevapi i zato jesu tako dobri. Ja ću sada da probam, recimo, ovo je, ima pirinač i saft ovaj da vidim. Ekstra. Ono što meni fenomenalno je da su mi ukusi neki potpuno novi. Znači začini i sve. Ja sad ne mogu da identifikujem koji su to začini, ali mešavina ukusa je vrhunska. A džigericu probaj? Džigericu, znači ovdje ima krompira. Sad ćemo da, ja ovdje se malo
Znači, goveđe džigerice u pitanju. Juneće. Juneće. Dobro. Dobro. Jeste. Vrhunski. Za moj ukus malo ću dodati soli, ali taj kompletan, onaj glavni ukus je vrhunski. Probaj. Krompir salatu. Znači, krompir salatu ovdje u Bečlije baš jedu dosta. Vrhunska. Ukus je fenomenalni. Dakle, baš vrhunski. Pazi, evo ga naš čovjek. Za vlog jedan da snimimo samo. Ajde. Evo ga naš čovjek iz Zenice, iz Bosne. Česte, kako ste, šta ima? Gdje je Raja, tako je. Raja. On nam je pomogao da izaberemo ovde ove stvari. Znači, vrhunski ukusi, za mene ovi potpuno neki novi, vjerojatno zbog začina i... Moguće. Inače, eto, sve probali smo, stvarno super. Ali jedu bez hljeba, to nije tu. Da, je. Na špagete jedu s hljebom. Ali Nemci ne jedu mnogo hleba. Pa na kraju poput. Sada je na red došao jedan slatkiš ovde, koji je obavezno probati kad ste u Beču. Zove se Kaiserschmarrn i to je zapravo kao, oni to kažu da je kao malo deblja palačinka, iscepkana na komade, posuta sa šećerom u prahu, poslužena sa šumskim voćem, ovde su brodovi i obavezno džemom od šljiva. Ajde sad probaj da vidimo kako izgleda Kaiserschmarrn. Gledali smo ga 1000 puta, sada je došlo na red da ga probamo. Da ga probaš. Lepo. Lepo. Je li ovo kao palačinka ili kao... Ne. Kao, onako je... Krofnasta, ne, pufnasta? Da, pufnasto, vazdušasto. Drugačije, Znači... nije kao palačinka. Naravno da nije. Opa. Sad ovako. Slatko Lepo testo je. to je? Jeste. Da. Lepo je. A što je ovo? Ovo žuto? To je sladoled. A, to je sladoled. Sladoled od vanile. I sad Tako što u voli, tim da. kombinacijama, da. Da ja da probam. Ajde. Znači, ja sam pojeo sad više šećera za ovih 3 dana u Beču nego za zadnje 3 godine. Inače, naravno, neću da pojedem sad sve ovo, ali uzeo sam da probam. Ajde. Je li ovo bilo dobro? Recimo. Ne, nije to palačinka, što kaže. Ne. Nije ni krofna, nije ni... Ma kako probi. Specifično je testo. Da. Specifično je testo i... Znači, ono kad kažu iscepkana palačinka, ne, ni testo je potpuno drugačije. I sa džemom od šljiva je opet taj neki potpuno... Lepo. Jeste, kako nije. Šta je to bilo? To je sladoled. Sladoled. Znači, ova kombinacija... Da se ja vratim na šećer ponovno. Ne. A? Ne. Dobro. Jo. Ovo je borovnica. Znači, ovo je kombinacija fenomenalna. Fenomenalna. No šta ti je ovo? Najvjerojatnije da li to sija ili... Znači, stvarno, ja ćeš morati ovo, kad je bal neki na vodi. Najvjerojatnije sija. Ovo je vrhunski. Znači, zaista, testo je tako lepo. Da, nego da ima Tako je. klasičan... Super je. Znači, mislim, s ovo s Nema voćem. veze sa palačinkom uopšte. Ma ja. Ono Baš kad pričaju tako, kao ono, iscepkana carski palačinka, drobljak, ma ne. Baš je carski drobljanac. Baš je carska Dobre. kombinacija, još sa ovim sladoledom Sladoledom. od valine. Evo, ja ću se još malo počastiti i neka bude to to. Vrhunski. Jeste.
ovako nešto nismo jeli i testo je fenomenalno i u ovoj kombinaciji, znači zaista vrhunski. Eto, nije ništa slično, sad nešto borovnice obožavam, ništa slično što smo jeli. Eto, to je to. Idemo dalje. Dragi prijatelji, biti u Beču, a ne prevozati se bečkim točkom sa kog ide panorama na ceo Beč i koji se ovde vrti desetinama godina, nije potpuni ugođaj i to je naravno jedan od simbola Beča. Wiener Rheinland. Jel se tako kaže? Ti si učila nemački? Tako. Ja sam učio ruski i onda idemo kupimo kartu. Karta je 14 € po osobi. Idemo sada da uđemo u tiket. Prolazimo i evo kako je ovdje sada u unutrašnjosti. I ima svašta nešto interesantno. Ko voli ove figurice, fenomenalno je. Pogledajte ovdje. Minijature. Evo, baš je lepo. I evo ga ovdje. Jako lepo. Jako lepo. E sad da vidimo gdje je ulaz. Tamo. Ajmo. Evo ovdje strelice za pismene. A evo ovdje se čeka red. I ovdje se čeka red da dođe ova semafor. Ok. To znači da je puna ova kabina. I ulaz, evo ga sad ovdje. Opet se dolazi u red i čeka se da naiđe ova jedna prazna kabina i onda se ulazi u nju. Ovu kabinu ima ove dečice tu puno, otprilike puštaju po 7-8-10 ljudi i sad čekamo da se krene. Ovako se penjemo ka vrhu, s leve strane je prater, a ovdje ispred nas lagano se pruža pogled na Beč. Već se vidi tamo u daljini crkva Svetog Štefana. I ovo je pogled na Beč sa najviše tačke ovog točka na prateru, čuvenom, prelep pogled na Beč. Beč se vidi kao na dlanu odavde. S ove strane je prater. Prater koji se vidi dole opet kao na dlanu. Zabavni park ceo. Ovamo je ovaj novi deo Beča. I ovo je sada tamo Novi Beč i ovo je sada tačka oko 65 metara iznad zemlje sa koje se pruža fenomenalan pogled na Beč sa svih strana. Inače, točak je izgrađen 1897. Znači jedno
I završili smo ovu fenomenalnu vožnju sa ovim bečkim točkom i na njegovom izlazu, kad izlazite, čeka vas ova suvenirnica ovde i mi smo uzeli sad ove Mozart kugle da probamo kakve su i njih da testiramo. Ajde ti jednu. Da vidimo. Kakve su? Lepe, slatke. Naravno su slatki. Onako kompletan ukus, šta? Super je, mnogo lepo. Jel da? Onako kremasto, fino, čokolada ova, baš je lepa. Jel da? Da. Ovo unutra čokolada, kokosa, ovo ne znam šta je. Da neki onaj marcipan nešto. Da, moguće. Baš je slatko. Onako baš pun ukusa. Super je. Sad ja da probam moju kuglu. Ovo je slatkiš, bombona, čokoladica, šta god. Koju ću pojesti posle sigurno 2 godine nisam pojeo ovako nešto ili 3. Nema veze, u Beču smo naravno i sad neću praviti pitanje, neću se prežderavati slatkišima, ali da probam ovce kuglu svakako hoću. Da je lepo. Kremasto, baš onako fino. I kremasta, slatka naravno, ali ne preslatka se da ti šećer ubije ukus. Osjeti se kokos i ja mislim da je ovo neki marcipan nešto. Nešto je. Ili on je baš onako i sladak, ali je ovo čokolada, a ispod čokolade ima još jedan sloj nečega, što je baš onako kremasto. I onda cela ta priča je odlična, pogotovo kad probate čokoladicu posle 2, možda i 3 godine. Baš odavno. Odlično je. Ajmo nešto pojedi. Ne bude mnogo. Da. Ne želim da se vraćam u pređašnje stanje. Jedno sam skinuo tih 25 kila i ne želim više da budem u dijabetes stanju. Prema tome, za probu je odlična, fenomenalna, ili vredi? Vredi. I idemo dalje. Dragi prijatelji, evo došli smo da vidimo kako izgleda Beč noću. Ovo je 4. naš dan u Beču, a 3. je, da kažemo, ne računajući oni kad smo došli. Vreme je proletelo, proveli smo se fenomenalno i došli smo sada da vidimo kako su osvetljene noći ove neke gradske ulice i sam grad Beč. Pa uživajte u sledećim kadrovima. Dragi prijatelji, evo nas ovde kod prelepog austrijskog parlamenta noću i šta da vam kažem, naš boravak u glavnom gradu Austrije, u Beču, se završio. Sutra ujutro idemo za Beograd, za našu zemlju, puni utisaka, puni uspomena. Beč je prelep, ostavio je na nas fenomenalan utisak. Obišli smo ga sad i noću, onako je suptilno osvetljen, ništa ne dreči, ništa ne blješti, a opet sve sija. Fenomenalne građevine, fenomenalna arhitektura, fenomenalan prevoz, jednostavno uživali smo ovih, ajde da kažemo, 3 cela i jedno ono popodne kad smo došli. Sutra ujutro oko 8-9 sati pakujemo se, idemo nazad. U prolazu ćemo obići i čuveni Pandaf da vidimo da li ima nešto za dž, a bit će to malo tježe.
Uglavnom, skoknut ćemo do Pandorfa i onda pravac Mađarska, Budimpešta i Beograd. Hvala svakome ko je ostao do kraja ovog videa sa nama i vidimo se u nekom sledećem vlogu. Ćao, nema više.